Hvala kolegama iz Jagodine na ovom prilogu. A na konkurs javnog preduzeća Niš stan za najlepši ulaz u gradu prijavilo se oko 20 stambenih zajednica. Ovogodišnji pobednik biće poznat 30. septembra, a tim povodom sa mnom u studiju je direktor Niš stana, gospodin Dejan Nikolić. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, bolje vas naša. Evo, ovo je treća godina za redom, ili tako kako Niš stan organizuje jednu ovakvu akciju, da tako kažemo. Kako ste došli zapravo na ideju? Kako je to krenulo zapravo da se organizuje nešto ovako? Došli smo na ideju. Ta ideja nije stara u Srbiji. Mi smo to uzeli od beogradskih kolega i videli smo da to ide dobro. Zašto ne bi to mogli da uradimo i u Nišu? U Nišu imamo veliki broj zgrada. U našem sistemu imamo oko 1200-1300 zgrada. I onda smo došli na tu ideju pre tri godine. Prva godina je bila... Eto, lepo je prošlo. Druga, evo sad je treća godina. Komisija je ovih dana izlazila na teren. Danas je obišla zadnji ulaz. Sutra se vrši bodovanje i 30. septembra na sajtu Niš stana ćemo proglasiti koji je najlepši ulaz grada Niša za zgrade koje su u sistemu javnog preduzeća Niš stan. Evo, najavi sam pomenuo, to je oko 20 stambenih zgrada. Da li je to veliki ili mali broj? Kako to komentarište? Da li je malo više? Naravno da uvek može više. S obzirom sam rekao da preko 1100-200 zgrada održavamo, ali generalno znajući otprilike da održavanje zgrada i korespondencija ide sa profesionalnim upravnicima koji imaju veliki broj zgrada i generalno dosta imaju posla. Ja lično mislim da je trebalo više da se prijavljuje, ali zato dosta se prijavljuju ljudi iz redova stanara gde su predstavnici Skupštine stanara. I ove godine, prošle godine smo imali dva ulaza su bila ravnopravni pobednici i nisu delili nagrade, nego su dobili nagrade kao što bi da su prvi. Ove godine, Boga mi, imamo jedno 6-7 baš ravnopravnih i lepih ulaza gde će nijans odlučivati. Na kraju kraja vidjet ćemo šta će komisija odlučiti i onda ćemo posle 30. u dogovoru sa izabranom skupštinom stanara i sa gradonačelnikom koji će mi dodeliti povelju koju mi dajemo organizovati to proglašenje. Dakle, komisija će biti na teškim mukama, je li tako? Boga mi jeste, ja se tu ne mešam. Ja sam tu prošle godine bio kao zlatni glas, ne mešam se, ali dobro je. Znači, ideja naše konkursa se ostvaruje. Cela priča jeste da se vidi zajedništvo i solidarnost među ljudima, šta mi možemo da uradimo za naš ulaz, šta za ispred zgrade, za naš travnjak, unutar zgrade i da mi svi kao stanari koji živimo u toj zgradi pomognemo da naš ulaz izgleda lepše i bolje. Hajde vidimo šta je zapravo kriterijum, šta se gleda pri odabiru najlepše zgrade, šta to može da odluči recimo pobednik? Pa dobro, da počnemo prvo od konkursne dokumentacije koja se prilagala putem sajta ili pošte. To su bile nekoliko fotografija i motivacijono pismo. Zašto baš taj ulaz treba da bude najlepši ulaz? Znači, malo da se opiše i ta sloga stanara i sve ostalo što radi. Zatim, veoma bitan ulaz i prvi vizualni utisak kada ulazite u zgradu, kakav je ulaz, kakvi su hodnici, da li je ispred čisto, da li ima žardinjera, da li po zidovima ima, da li su zidovi čisti ili švrljani, da li na zidovima ima nekih umetničkih slika ili nekih drugih slika. Imamo, na primjer, ulaze stanara gde... Evo, možemo da vidimo sad dok pričate. Imamo ulaze stanara gde su stanari na ulazima. Ja pričam u prethodnom periodu i sad na stanari na ulazima stavili slike svoje dece koje su u školama crtali. To tako lepo izgleda. Znači, to je plus. Naravno, to je sve plus. Da li su liftovi se dobro održava, da li su čisti. U nekim ulazima smo imali u liftovima da se čuje i muzika. Tako da sa te strane više kriterijuma, ali ima jedno 10 kriterijuma koje su zadati pravilnikom i na osnovu toga se oni boduju i kad se na kraju saberu bodovi, vidimo šta je, kako je i ko je najlepši ulaz. Ovo je treća godina, kao što smo rekli. Prethodne dve godine, ko su bili pobednici, evo da podsetimo, gde se nalaze te zgrade? Prethodne dve godine su bili pobednici. U prvoj godini je bio Majakovski 36. Prošle godine smo prvo mesto podelili, ili ravnopravno su bili prvi, Bulevo Nemanjića 72 i Pariske komune 15. Moram da napomenem da su i prvu i drugu godinu naše konkursa pobedili predstavnici koji su iz redova Skupštine stanara.
dinara, što je pohvalno, a ja sam prošle godine i prepošle pričao i apelovao da se što više prijavljuju profesionalni upravnici. Ove godine je bilo više prijava što se tiče profesionalnih upravnika, pa vidjet ćemo sada ko će pobediti, ali generalno tu smo malo pobudili svesti kod profesionalnih upravnika, a ovo kod Skupštine stanara, tačnije predstavnika iz reda Skupštine stanara, ide svojim tokom. I verujem da je većina tih zgrada, odnosno su i jedna i druga zgrada imali detalje koje ste pomenuli malo pre, da zgrada treba da ima sve to što treba, pa naravno bi se izbodovalo. Ali ja uvek kažem, generalno u konkursu treba da učestvuju zgrade koje su stare 20, 30, 40 godina. Nove zgrade kada su usele stanari same po sebi su lepe. Tamo posle ne mogu one da učestvuje. Nama je cilj konkursa bio da zgrada koja je stara 30, 40 godina bude lepo održana, da bude lepo okrečena, da kad uđe ili kad nam dođe neko u goste se lepo osjeća i da kaže ej, što vam je lepo, sređen ulaz, baš nam je drago, a moj gde mi živimo nije nikakav. Jer masu tih drugih stvari, to su nam ljudi pričali, baš smo prošle godine pričali iz Parijske komune 15, kad im dolaze gosti, šta govore drugi njihove komšije, rođaci, da žive u drugim ulazima. Pa prema tome, to je bila ceo zadatak naše konkursa. Jasno, jasno. Šta dobija pobednik? Pobednik dobija, znači, Skupština stanara kao pobednik dobija radove u izvođenju Niš stana u vrednosti od 50.000 dinara, koji oni odluče na Skupštini stanara šta treba da uradimo. Zatim, svaki stan u toj zgradi dobija prigodan poklon, dobija se velika plaketa. Jedna plaketa ostaje u holu da bude Skupština stanara ili već gde hoće oni da stave, da je najlepši ulaz grada Niša za 2024. godinu, a druga ista takva plaketa samo sa slikama te zgrade stoji u holu Niš stana da imamo jedan zid gde smo stavili 2022. 2023. pa nadam se nadalje po redu i kad dođu i naši stanari koji sa nama sarađuju da vide ko je najlepši ulaz ovog grada. I ja lično mislim da to nije mali iznos i dobro motivacijalno pismo. Dobro. Evo, uveliko je počela jesen, bliži se sezona kiša, da tako kažemo. Pa da li su krovovi niških zgrada spremni za zimski period i za period koji predstoji? Krovi su na svom mestu. Krovi su na svom mestu. Da li su spremni, vidjet ćemo. Evo, nismo imali mnogo kiša. Jedno, dve, tri kiše su padale. Nismo imali veliki broj prijava. Ja mogu da kažem da ti krovi koji su u protekle dve godine bili kritični, oni su po nekoliko puta smo izlazili godišnje na krpljenje, stanari su to sakupili novac putem investicionog dinara i rešili te krove, tako da generalno sada u ovoj priči nema mnogo prijava, ali ja opet napominjem, sigurno će biti dosta prijava prokišnjavanja i ostalo, jer nisu oluci očišćeni. Osim krova što su tako stari i ovo, prvo kada počinje prokišnjavanje, ide napune se oluci zato što su nečisti i onda voda preliva i to onda dovodi do prokišnjavanja. Ja sam uvek apelovao i svake godine apelovao na svim televizijama da je najbitnije prijaviti čišćenje oluka maja i juna, da mi leti imamo šta da radimo i da sačekamo sezonu spremni. A ne mi odemo na godišnji odmor, spremimo zimnicu i padne kiša i setimo se krova. Da, pretpostavljam da tad je zovu ljudi tek kada bude kasno. Tako je, tako je. A opet kažem, nama je bezbednost ljudi najbitnija. Mi ne možemo da se penjemo kad pada kiša. Ne možemo da se penjemo kad pada kiša. Ne možemo zimi da radimo, jer ako je krov ravan i ako treba neko hidroizolacijalno sredstvo da se stavi, ono ispod 5 stepeni se ne može stvrdnuti. Tako da najbolje, optimalno je aprila, maja da se izvrše prijave, da mi možemo leti da pripremimo krove. Za sada nemamo veliki broj prijave, ako su bile ove dve, tri kišice, da kažem. Evo sad, na primjeru, padne velika kiša, nastane problem. Kakva je procedura, kako građani, kome se obraćaju, šta treba da znaju? Građani putem naših hitnih intervencija, putem profesionalnih upravnika prijave. Naše ekipe izađu na teren, znači kada je bezbedno, znači sutra kad stane kiša, vidi šta je. Ako nešto što može odmah da se završi, završi. Ako ne, to naredni dan rešimo. I tako radimo. Mi smo po ugovoru na obavezi dužni da krpimo i određeni, da saniramo i određeni broj kvadrata da uradimo to krova. A zašto uglavnom zovu ljudi? Koji su to neki najčešći razlozi? Najčešći razlozi su, ja uvek kažem, od 100% poziva danas što imamo, 70, malte ne i 80% su za prijave za vodu i kanalizaciju.
jer to je jedno fluid, on struji po instalacijama. Naše instalacije su dosta stare, zgrade u proseku su stare 40 godina, to puca, to treba da se obnavlja i najviše problema imamo. Ovu nedelju smo radili prekovremeno, po 2 sata prekovremeno da bi sve stigli, jer u proseku svaki dan imamo po 60-70 naloga, 60-70 naloga i to jedva stižemo i mislim da ćemo to narednih dana raščistiti tu gužu. Ja sam i građanima apelo da budu malo strpljivi. Imamo prioritete, naravno što su prioriteti, to rešavamo, tako da će svi doći na red. Kakva je situacija sa našim liftovima? Naši liftovi, ove liftove koje mi održavamo su dobro. Kažu, održavamo sve, iako isključimo lift na jedan dan, sutra dan ga popravimo. Ista priča kao sa zgradama, ista priča i sa liftovima. Mi smo, što kaže, specijalizovani za opravku ovih starih liftova. Imamo negde oko 400 lifta u našem održavanju. Dobri su, mada su oni dosta stariji. Većina liftova otprilike su skoro zreli za neki veći remont ili za neku zamenu, ali u principu stižemo sve to da rešimo. Popravke naravno obavljaju majstori. Kakva je situacija sa brojem majstora? Da li imate dovoljan broj ljudi koji mogu da... Kako kaže ono, dece nikad dosta, a ja mogu da kažem majstora nikad dosta. Da. Nema majstora. Nama generalno fali 10-15 majstora za optimalni rad, ali mi se borimo. Naši majstori su iskusni. Svaki dan, rekao sam, koliko broj imaju prijava. Znači, oni su stvarno stručni u tom svom pogledu. Dosta se teško dolazi do majstora. Pođite samo o sebi, ako hoćete nešto privatno da radite, za koje vreme će vam doći majstor. Nažalost, za neka zanimanja nemamo ni školu. Zanimanja kao što su lift monter ili serviser, ne postoji škola, nego se dovijamo sa različitih strana, iz drugih firmi dolaze, od nas slabo odlaze, ali generalno to jeste problem za vodu i kanalizaciju, vodoinstalatere, mislim i da za to nema, ali dobro, tu generalno može, za građevinu ima škole, ali liftovi su najveći problem i morat ćemo u perspektivi nešto ozbiljnije, barem država će morati ozbiljnije da razmišlja, jer liftovi su prevozno sredstvo i jedno od najbitnijih stvari u zgradi koja ima više spratnica, znači ne može se ići peške, a lift je prevozno sredstvo. Dobro, ako pričamo o onome sa čime već raspolažete, ili možemo da kažemo da je sve spremno za jesen, da ste spremni da, za, da, za jesu, sve jesu. Probleme koje nam dolaze? Mi imamo te neke periode kada se spremamo i kada smo tu, kada znamo svaku situaciju, kada će se šta desiti. Na kraju krajeva naša služba radi 24 sata, aktivna je do 22:30, a preko noći naše službe su pasivne. Noću se javlja određena osoba, kada je nešto hitno, naše službe preko noći izlaze, saniraju, to je zaustave da ne dođe do neke velike štete i sutra dana rešavamo te kvarove. Znači, mi 24/7 radimo. Evo, za kraj našeg razgovora, samo da zaokružimo priču. Dakle, 30. septembra znaćemo pobednika ovogodišnjeg konkursa. Tako je. I onda u dogovoru sa Skupštinom stanara i gradskim rukovodstvom dodelit ćemo ispred zgrade u holu, već 10 dogovaramo i napravit ćemo jednu prigodnu svečanost da proglasimo koja je najlepši ulaz grada Niša za 2024. godinu. Gospodine Nikoliću, hvala mnogo na ovom razgovoru i puno uspeha u daljem radu. Hvala vama, hvala vama.